proprietário. Nema te domovine koju ne bih izdao zbog tebe. Evo, znam na kraju ipak i vi ste to znali. Dakle, ipak vi ste izdao. Ne bi. Ne? Pa ne. Baš ne. Baš, baš ne. U određenim okolnostima? Ni tada. U određenim situacijima? Naročito ne tada. Jeste to dobro čitati. Insistira. Insistira. Dobro, treba li da ustane? Ne. Dobro, neću da ustane. Nema te domovine koju ne bih izdao zbog tebe. Zašto ste sad posebno naglasili zbog tebe? Pa da se zna. Šta da se zna? Zbog koga? Samo to. Samo zato. Tu je znači to je. Ako tako hoće. Koliko je sati? Oba sata se na stolu pogledajte. Šta možemo da zaključimo na osnovu onoga što ste malo čas pročitali? Da li biste izdali ili ne? Ne bih izdao. Da, onda pročitaj. Pa pročitao sam. Pročitaj. Pročitao sam. Pročitajte. Neću više ništa. Pročitajte. Podignite to što ste zgužvali i pročitajte samo onaj treći stih. Neću ništa da podignem, rekao sam da ništa više neću da čitam. Znate li vidite, pročitajte samo ono što ste malo čas tako lepo naglasili. Je li samo to? Da, činilo bi mi osobito zadovoljstvo. Treba li da ustanem? Ba, bilo bi ubedljivije. Evo, ustao sam zbog tebe. Malo čas je bilo dno, mnogo bolje. Da ponovim. Ali iskrenje, onako iskreno kao što ste to i napisali. Pa do sada do tog trećeg stava i nije bilo stava. Stiha. Pa do sada taj treći stih ništa nije značio. Sad ne znači, još kada bi se znali koliko je sati. Sati, sati, evo, jedan sat, evo drugi. Pa gledajte koliko ima sati, sati, sati. Evo, pa gledajte. Ne, morate da gubite sa tijelom. Ne gubi. Gubi.